Drage moje vage, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo vage. Koje to poruke i energije, nadamo se dobre i pozitivne, imamo za vas za sljedeću nedelju. I kao što znate već vage, ovo su kolektivna, ovo su kolektivna generalna čitanja. Nažalost, neće da bude ovo čitanje za svaku vagu koja bude gledala ovaj video, ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas. Onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec, ako znate u kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko osuđeno špijun i raka, koja ja uvek kažem za partnera vagu, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvek mogu biti uloge zamenjene u ovim kolektivnim čitanjima. Da vidimo vage, što možete da mi očekujete ovih dana, sljedeće nedelje, da vidimo. Osim snega, imamo sneg u Beogradu. Oni će valjda i sljedeće nedelje, jel tako? Da vidimo. Ha, evo mi vas, pre sam đavola vidjela, a ovdje se sada vi, same neke velike arkane, šta se ovdje dešava? Neka toksična situacija da se popravi u vašem životu. Ovo ste vi, da preuzmete kontrolu nazad nad nekom možda nezdravom navikom, ili ako imate neku jako toksičnu osobu u svom okruženju, da povratite kontrolu nazad. Vi već znate šta rezonuje sa vama, možda imate posla sa drugom vagom, ili jarcem, isto tako, znači pre smo vidjeli vraga, đavola, tako da same velike arkane za neka od vas, ko što sam rekla, da, možda to imate jako loš brak, znači, pa je bilo još baš mnogo problema, možda neko uplitanje, ili možda ima neku zavisnost, ili vi ili vaš partner, znači, pa problem u vezi toga, to može da bude bilo šta, ili jednostavno vage, znači, neka nezdrava navika u vašem životu, da li je to vezano za vašu prehranu možda, ili negativno razmišljanje, ili možda previše trošite vage, šta god to može da bude, ok? Prilika da nešto popravite, prilika da nešto izbalansirate, a pre svega da preuzmete kontrolu nazad, ok? Nad sobom, nad tom situacijom, šta god da ovo za vas predstavlja. Pošto, kao što već znate, vage, ovo čitanje može da bude vezano za posao, za ljubav ili neki drugi odnos ili situaciju. Ne mora da bude za svaku vagu samo romantično čitanje, ok? Što imamo još ovdje? Ha, 10 novčića, wow! Za neke od vas, vi koji imate možda i neki sudski proces, možda čak i razvod za neke od vas ovdje, pa neka dešavanja u vezi toga, pa da se dogovorite kako ćete, znači, da isto tako podelite imovinu zajedničku, isto tako, ovo sam sad nešto specifično osjetila za nekoga od vas, znači, vrlo moguće da je bilo mnogo teško, da je neko manipulisao sa vama, ali evo, konačno, znači, da se dogovorite, vi koji ste u procesu razvoda, ok, ili prekida veze, da kažem, ili prijateljstva, ili na poslu to može da bude isto tako, znači šta god da je, evo prilika da se dogovorite, ok? Što imamo ovdje? Ha, umerenost, imamo i strelsku energiju, možda imate posla sa strelicama, isto tako i same velike arkane, osim ove. Što se ovdje dešava? Ha, prilika, ko što sam rekla, da povratite... pre svega, emotivni balans, pre svega to ovdje osjećam, a vi koji ćete htjeti da se pomirite sa nekom osobom i prilika za to, da znate, to čak može da bude neko iz familije, bilo ko, ok, što imamo još ovdje, ha, ljubavnici imamo ovdje, isto tako, što se ovdje dešava, odluka, ha, odluka u vezi neke osobe, čak za nekad vas ovdje je tajna veza u pitanju, ili je neko zauzet, pa je to ovdje izazov, 10 štapa, bilo vam je teško, to sam i rekla, pre onaj đavo što sam ga vidjela, imali ste baš, znači, neku izazovnu situaciju, ali što je ovdje pozitivno kraj toga? Vi koji ćete htjeti da se pomirite sa nekom osobom, još uvek, znači, ova ruža nije posve crna. Šta god to za vas značilo? Aha, 5 pehara imamo ovdje. Neko je tužan.
tužni ste, razočarani, usamljeni pre svega vage. Isto tako, ali neko vas je razočarao, mnogo. Znači, baš to ovde osjećam. Da, evo, za nekad vas vidite, ova čeka poziv, ova čeka da se neko javi, ova čeka da se neko pokrene, ova čeka da se neko izvine ovde, da se nešto popravi u svom životu. Molim vas, nemojte da čekate. Popravite sami vi, okej? Kako? Izađite van, krećite se, nemojte da se zatvarate u kuću, da plačete ono 24/7. Izađite vi i kad se u vama pokrene ta energija druga, bolja, pozitivnija, znači izvana će nešto da se pokrene na bolje, ok? Nemojte samo da čekate. Znači, molim vas, o, evo, as mača imamo ovde, jasnost, pobeda, razgovor, isto tako imamo ovde. Znam na čemu sam, znam gde idem, a vidite, iz ove tamne energije, iz ovog sivila ovde, ovo je svetla energija, pozitivna energija. Naravno, treba da se nekad isplačemo, to je sve zdravo, kao što je smeh zdrav, tako je i to, sve to deo života, ali tako, sve to prirodno, ali ne da neko predugo ono ostane u toj energiji, nego, a pogotovo znači da nečija sreća zavisi od nekoga drugoga, to znači nije dobro, tako da, ajmo da mi to pokrijemo, 10 štapa, ali dobro je. Preuzet ćete vi kontrolu nazad. Za neka od vas imate neku osobu u svom okruženju. To može da bude čak neko iz familije, čak može da bude roditelj, može da bude bilo ko. Neko ko baš ima tu tendenciju manipulisanja. Ili vi koji ste u braku ili u ozbiljnoj vezi, možda neko se meša sa strane, pa je to problem ovde. 10 štapa. Kula. Da, čekate da se neko javi, pojavi, čekate neku vest čekate, ili vi koji imate, znači, u procesu ste razvoda, kao što sam rekla, čekate da se, vrlo, vrlo moguće ovde, da se i to desilo, znači, za neke ove vage ovde, čekate kako će sada sve da se završi. Imamo škorpionsku energiju, možda imate posla sa škorpionom ovde, evo i to čak sreće, vidite ovo, šta god da se dešava, vage, znam, to je lako reći, znači, a teže uraditi. Verujte univerzumu, idete tačno tamo gde treba da idete i sa kim treba da idete. Ovo su ogromne promene u vašem životu. Kula i točak sreće zajedno. Kraj jednog perioda. I znate šta je ovde fora, šta ovde osjećam? Bilo ovo da je vezano za posao, karijeru, bilo šta u vašem životu. Kao da iz neke sigurnosti, barem znam na čemu sam, a bilo je mnogo naporno. Bili ste nesrećni, bili ste nezadovoljni, ali kao da samo zato što ste možda i navikli na to, da budete, znači, u toj energiji konstantno, kao da ste se plašili da nešto promenite u svom životu, a znali ste da nije dobro za vas, da niste srećni jednostavno, da ste stalno ovako, sami, da ste usamljeni ovde. Nemojte da se plašite tih promena. Da, bilo je ovde trzavica, ili će tek i biti, znači, za neke od vas promene ovde stižu, ali dobre. Kraj lošeg i početak dobroga ovde. Ali naravno ne možeš da očekuješ dobro nešto da dođe ako pre ne počistiš nešto što je loše u svom životu. Zato verujte, ovo je univerzum. Verujte znači univerzumu. Verujte kome, u koga god verujete, u šta god da verujete. Verujte, ovo se dešava sa razlogom ove promene. I idete mi znači u puno bolji neki period vas čeka ovde. Ovo vam je suđeno. Zato opustite se samo i prepustite se, ok? Sve će uskoro da se razjasni, da znate vage. Evo, pravda. Imamo ovde, da, za nekad vas razvod, kao što sam rekla. Ili, vrlo moguće, neko suđenje da imate, pa čekate kako će to da se sada završi, znači, za neke od vas. Uskoro sve će da bude jasno, da znate. I evo, to ste vi, vidite, ovo je točak sreće, sreća. Sreća je na vašoj strani, da znate. Vrtili ste se u začaranom krugu, u nekoj situaciji, sa nekom osobom, čak za nekad vas možda i više od 10 godina. A nije bilo dobro. Vi to znate da to nije bilo dobro. Verujte. Okay? Univerzumu. Znači, verujte da se sve dešava sa razlogom i da će tek da se sve iskristališe za vas, da će da bude dobro. Tamo gdje idete, bit ćete srećni. Okay? Što god to za vas predstavljalo. Aha, evo, da neko je manipulisao sa vama. 5 mačeva. Teški manipulator u pitanju. 5 pehara. Uvijek ste tako bili, većinoma.
Da, bilo je i dobroga, naravno, bilo je, ali većinoma je bilo tama, nesreća, patnja, većinoma je bilo tih momenata, znači, kogoda je ta osoba za vas, ili situacija, kao što sam rekla, šemo ovde, aha, i uvek iluzija, čak možda neko je imao više opcija, ili vas je tretirao kao opciju, čak možda neko ovde je i zauzet, kao što sam rekla, ili vi vage, ili vaša osoba, znači, ako je ovo ljubavno čitanje, ali, ili vi koji ste u braku, vrlo moguće da ovde neko šarao sa strane, pa ste to isto tako, znači, saznali za neka od vas, molim vas, vage, uzmite samo šta rezonuje za vas, okej? Ovo nije da sad Staša ovdje kaže, nego vi to već znate. Uvek ste sami bili, uvek vaša osoba ili mora da radi, ili mora ovo, ili mora ono, uvek mora nešto, ali šta je radila? Radila je, ali šta je radila? Znači, za neke od vas, okej? Okay? Vi znate ako je to, znači, vaš slučaj. Evo, radila je, da, upravo ovo što kažem, evo, 8 novčića i 6 novčića imamo ovdje i uvek onda dođe sa isprikom, uvek ili neki poklon da vam skupi donese ili nešto. Znači, da sredi situaciju, da popravi situaciju, ali uvek ste vi ovako bili, pet pehara, uvek je tužni, nesrećni, usamljeni sami i uvek vas je ova osoba ostavila sa više pitanja nego odgovora, nego uvek ono, samo da vas malo smiri ili vam neki poklon skuplji donese ili nešto lepo za vas uradi ili šta god da je, ili je dobra taj 5 minuta sa vama ili taj dan sa vama, pa opet se po starom. Kraljica štapa imamo ovdje, isto tako vatrena energija. Nemojte znači da popustite više. Okay? To je ovdje savjet. Kraljica štapa, ona je samopouzdana, ona zna svoju vrednost. Ona zna gdje ide i sa kim ide. U kakvo čitanje imamo ovdje? I za nekad vas ovo je neka tajna veza u pitanju, pošto... Ili čak ako to nije slučaj, čak ako tu nije bilo varanja, da je neko imao više opcija, znači ovdje, onda ili je neko uplitanje sa strane, ili možda vaša osoba ima nekog toksičnog drugara ili nekoga iz familije, pa neko se tu meša, tu nešto ne štima. Ili možda je workaholic pa radi 24/7, radi stalno, nikad ih nema, pa je to problem, ali nešto je, ili ima neku zavisnost, možda problem sa pićem, sa drogama ili šta god može da bude, znači ovdje, ali neki problem je bio i takav problem. Ajmo dalje, as mače, kako je ovo čitanje vage? Evo, opet ovaj manipulator, vidite ovo, pet mačeva, opet. Aha, da. Uvek, znači, uvek ova osoba vas je bila u stanju da vas, znači, pridobije nazad za čas posla. Jako vas poznaje. Jako zna šta želite da čujete, šta želite da imate. Jako zna koji je vaš jezik ljubavi i priča, ume da priča vaš jezik ljubavi ta osoba. I vrati vas nazad, znači, za čas. Ubedi vas. Ubedi vas za čas, pa nije sve tako. Vaga, nije sve tako. Aha, tri mača. Ajte, molim vas, poslušajte svoju intuiciju, kome god ovo danas čitam. Znači, vidite, ovo je zlobni pogled, vidite, zao pogled, molim vas, tri mačeva ovdje. I as mače, za nekad vas možda nešto saznate uskoro. Znači, nešto što vam je ova osoba krila. Ili čujete, znači, od nekoga, isto tako možda preko neta, preko društvenih mreža otkrijete nešto, isto tako, znači, ili preko zajedničkih prijatelja, šta god i kako god, znači, imamo i tu situaciju za neke od vas. Aha, iscelenje, zvezda, na pravom ste putu, šta god ovo za vas predstavljalo. Naravno, za nekad vas vi ćete da se opet pomirite i bit ćete opet, znači, sa tom osobom, vi koji niste još završili, naravno, znači, ovo vas puno gleda, ali da li možete nešto da očekujete, znači drugačije od takve osobe, to vi znate bolje od mene, okay? Za koga god je ovo čitanje, zvezda, znači iscjeljujuća energija, obratite pažnju na sebe, na svoju intuiciju, na osjećaj u stomaku, okay? Obratite pažnju na to, možda imate posla i sa vodolijom. Evo, tri pehara pomirenje, što sam rekla, i dva novčića. Da, i 7 štapa. I evo ga, imamo i bika ovdje. Ajmo, da vidimo još ove. Ali bit ćete vi meni dobro valjda, ništa ja za vas ne brinem. Čak ako vi za nekad vas, ako se ponovo pomirite, znači neće ovo, pošto jako ste blizu toga da presjećate posve sa ovom osobom,
Za kog god da sam ovo znači čitala danas. Ajmo da vidimo ove. Speaking your truth imamo ovde. Evo i tamo as mačeva. Istina, dva puta imate ovde. Budite iskreni sa sobom. Ok, malo razmislite, malo znači idite u neku šetnju. Vi koji volite meditaciju, meditirajte, obratite pažnju na snove, obratite pre svega osjećaj na svoju intuiciju, na osjećaj u stomaku i značite šta je ovde istina, značite da li možete da verujete toj osobi ili ne. Ok, za koga god da sam čitala. Naravno, ovo sad nije čitanje za sve vage, da sad sve vage imaju loše partnere, da sve, ili ako je ovo prijateljstvo, ili neko iz familije, ili neko iz posla, naravno, ovo nije sad za sve, nikad ni nije svako čitanje za sve. Pogledajte, znači, ako ovo nije vaše čitanje za vaš podznak, mesec ili Veneru, ok? Možda imate odličan zakon, vezu, znači ljubavnog, divnog ljubavnog partnera, pa je ovo neko iz vašeg okruženja, ta osoba. Čak možda je neko iz familije, kao što sam rekla, bilo, ko može to bude? Unstuck, aha, vreme je, što sam rekla, vreme je da ustanete iz kreveta vage, da prestanete da plačete, vreme je da povratite kontrolu nazad, nad svojim emocijama, nad sobom, ok? Upravo ovo što sam prepričala. Evo, Jet Setter, da se oslobodite, znači fokusirajte se na nešto dobro u svom životu, na sebe, možda prvi put u životu na sebe. Možda isto tako planirate neko putovanje uskoro, znači, oh, šta imamo ovde? Holding into hope imamo ovde, da. Poslušajte svoju intuiciju, znači, ok. Tek nešto, vi koji ste već, koji jeste okončali tu vezu, brak, prijateljstvo, radni odnos, šta god da je, znači, tek nešto znači vama ovdje dolazi pozitivno i dobro, vidjet ćete, znači definitivno, ok, prepustite se i verujte univerzumu. Da vidimo posao, novac, karijera, dve. I za vas ovdje unexpected fortune imamo isto kao za blizanca, znači neki neočekivani novac ovdje stiže, možda bonus na poslu, možda ili neki drugi novac, ili vi koji radite za sebe vage, očekujte financije, baš znači da budete zadovoljni, ok? Možda neki novi klijenat, isto tako vi koji radite za sebe, ili baš uspeh, ono. Vi koji možda se bavite hranom, možda ste kuhar, možda imate restoran ili kafić, ili zarađujete sa njima, ili možda imate isto tako na YouTube kanal, pa možda se bavite, možda kuhate ili šta, ili možda vam je to u planu, evo samo napred, a vi koji već to imate, uspeh za vas, ili možda sarađujete sa kafićima, restoranima, uspeh za vas, okej? Okay? Imamo ovdje, vidite, vojska. Joj, vi koji ste u vojski ili šta ja znam, nosite uniformu na bilo koji način, povezani ste sa zakonom, da kažem. Isto tako, uspeh za vas. Ali isto tako, šta sam sada ovdje osjetila? Vage, vi koji imate neke planove poslovne, bez reda, rada, discipline, uspeha nema. Evo, Slovenka, da vam kaže. Eto, okej, okay, znači, bez toga nema. Red, rad, disciplina, ako želite uspeh, okej? Okay? Ajmo da vidimo još vage, ovo jednu. Ili dve, vidjet ćemo. Karmička veza je ovdje za neka od vas bila. Definitivno, karmička veza. Vi koji ste, pa kako da ne, ovdje imate znači pravdu i točak sreće, vidite. Vi koji ovdje, evo mi vas, znači, za neke od vas kraj karmičke veze, svoj dug ste otplatili, pošteno, bome, znači sa 10 štapa, definitivno, znači, završili. Ili, ako to nije slučaj, vrlo moguće, i kao što sam rekla, neka osoba koja ima dogovor duše, i karmički neki dug prema vašoj osobi da se ovdje meša, uplita, pa je to problem. Pa je radila problem. Znači, i to imamo za neke od vas. Getting to know each other imamo ovdje. Za neke od vas.
vi koji ste sami vage i vi, ili koji ste se razvali nedavno, znači ili okončali vezu, prijateljstvo, znači neka nova energija, neka nova osoba vam ulazi u vaš život, da znate, okej? Okay? I što imamo ovdje? Reflection, meditation, evo što sam rekla, meditacija, znači da se povežete sa sobom, priroda, šetnja, kupka, znači neka opuštajuća muzika, ok, ko što sam pre rekla, znači savjet i evo ga. Eto, to je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo čitanje danas nekome da pomogne. Uživajte vage i naravno nemojte da mi zaboravite. Good vibes only, ljubim vas.